gošću koje dugo nije bilo. Imala je zaista pametnija od posla od toga da bude na javnoj sceni, uživala je, ali je odlučila da se vrati i to u velikom stilu. Ja je znam, ima već hi-hi-hi godina kada je i pevala i plesala, harala javnom scenom. Sa nama ponovo Slavica Čukteraš. Slavice, godine kao da nisu prošle. Tako bi trebalo da bude, a to isto važi za tebe. Zaista izgledaš divno. Ma hvala ti, ali ti imaš dete umeđu vremenu. Šta se desilo? Gde si bila? Šta si radila? Zaljubila sam se. O, u koga? Kao sad ništa ne znamo, pa hajde pitamo. Hajde opet. U svog supruga, Vladu. Onda sam otišla sa njim da živim u Italiju, pa smo posle toga bili u Japanu. Pa... Ja, divno je bilo u Japanu. Divno je bilo, pa sam se, kada sam ostala trudna, bili smo ovde, ovde sam se i porodila, pa smo otišli u Dubaj, tamo smo živeli, sada je opet Italija u opticaju, to jeste tamo smo, ali ovde ću biti većinu svog vremena zbog posla. Znači, odlučila si da se vratiš? Apsolutno, ja više ne idem. Ne ideš više? Ne. Ok, i onda i ne puštamo, rekla je. Je li tako? Dobro. Koliko dete ima godina, kako se zove? 22 meseca ima, Viktorija. I kako je biti mama? Predivno, to je nešto najlepše. To je najlepša obaveza, jedna jako velika obaveza koja prosto meni prija. Eto, ja to volim i... Ne znam što da kažem drugo. Prosto zaljubljena sam u celu tu ulogu. Da. E, jesi li dalje luda kao struja? Pa uvek. Jesi? Zato što te tako pamtim. Ona je, kad smo radili Plesom do snova tamo i odlično džuskala uvek, onda je bila najluđa od svih. Znači, Slavicu uhvatiti ni za glavu, ni za rep nisi mogao. Nemoguće je bilo. Jel' tako? Da, pa to je ta energija koja u suštini mene izdvaja. Ti liči čerka na tebe? Viktorija je isti tata. Znači nije? Ima moju narav. E pa to te pitam. Možeš zamisliti. Na to mislim. A, sad ćeš vidjeti kako je. Sad će ti se sve vratiti. Ajmo u kuhinju, Slavice. Ajde. Pretpostavljam da si, pošto si bila samo supruga i majka, mislim nije to samo, ali nisi se bavila i ovim poslom, pa si imala možda vremena, a i negde moraš kad dobiješ dete da budeš u kuhinji. Kako si se nalazila? Odlično. Ja I pre nego što sam upoznala svog supruga, naučila sam da kuvam i volim da kuvam, pogotovo kada smo otišli u inostranstvo da živimo. Prosto, šta sam imala drugo da radim, nego da kuvam i da nešto učim. Ja volim to i za mene, žena koja ne zna da kuva, šta da kažem, nije. A, sad to kaže Slavica, ne znate od ranije. Kako se stvari menjaju, moja ti. E, da vidimo sada. Slavice, moja draga, šta ćeš nam lepo spremati? Ovako, ja sam za danas pripremila 15-minutni kolač sa bananama. Odvoji se malo mleka. Dobro. Od koliko? Ukupno. Pa ovde ima litar. Sada odokativno ja to sve uradim. Ajde, još malo može. Nije problem. A, to si odvojila da bi mešala s ovim? Jeste, da bi stavila 9 kašika šećera i 3 pudinga od vanile. Vanile? Evo. E, samo da te pitam, da li ovaj ostatak mleka da stavimo da se kuva? Može, da. Može. Tako. Znači, ukupno litar, odvojila si samo jedan malo. Tako je, znači za 9 kašika šećera. Važi. E, pa lepo te vidjeti ponovno. Nekako si me vratila u one dane. 9 kašika šećera. Je li Viktorija zahtevna kao dete? Ne. Nije? Pa pazi, samo njena energija je onako koja je malo zahtevnije i da treba nam više na tebe, dobro. Energije u toku dana. Sada nešto planiram da je upišem u vrtić, ali to ćemo vidjeti gde bi da je upišemo, da li u Italiji ili ovde. Čekaj, ne mogu mnogo da pričam i da radim. Stavila si 3 pudinga od vanile. Jeste, 3 pudinga od vanile. Dobro. Čekamo da mleko provri. Kada mleko provri, onda zakuvat ćemo ovaj puding. Samo da znaš, ono će brzo, zato što je... Evo, već vidim da se puši. Da, da. To je tako. Dakle, ići će u obdanište ili tamo ili tu? Definitivno njoj treba društvo. Mislim, ne možemo više njoj biti zanimljivi ni tata, ni ja, toliko ni bake, ni ženice koje čuvaju. Tako da treba njoj njeno društvo. Njeno društvo. Da. Kako se zove nova pesma? Budi samo moj. Pa dobro, tvoj čovjek je samo tvoj. Apsolutno. Znači, to je posvećeno njemu. Pa vidi, ostavila si ga u Italiji. Pa sad ti vidi, da. Opasno. Opasno, da, da. Minsko polje. Bukvalno. Ove, što sam tjela, evo, mleko vri. Evo ga. Tako. Pesma se zove Budi samo moj. Radio je Elvir Uzunović. Dobro. To je stil muzike
prosto koji ja volim i sa kojim sam započela svoju karijeru. Dobro. To treba se zgusne. Vrati nazad, zgusni. Ja ću još malo ovo da smanjim. Slobodno. Ovaj, gde sam stala, Nataša? Da voliš takvu muziku. Da. Kojom si započela karijeru. Tako je, i vidim da se to narodu koji me voli i sluša dopalo. Tako da ću nastaviti u tom stilu. Ja sam tu pesmu snimila, ima već godinu dana, samo sam čekala da moment kada ću da se ja odlučim na taj korak. Na taj korak, da. Evo, već polako ću da spremam i narednu pesmu. I eto tako, to je da dokažem da zaista ja više ne idem nigde. Nigde. Tačno sam svoj na svome. Da. I još malo će da se ovo zgusne. Dobro, dobro. To znači da si u stvari napravila dobar korak, to što si... Jesam. I idem opušteno na emisije, opušteno radim intervjue, više to nije tako stresno kao što je bilo, jer ova pauza definitivno mi trebala i prijala. Prijala. Dobro, šta sad radiš? E sad idemo. 200 grama margarina, putera, butera, svejedno. Dobro. 200 grama. Tako je. To je ono jedno pakovanje. E, to ćemo da stavimo. Aj, sad malo da se raskopa. Eto ga. Da, i to će da se rastopi. Dobro. Treba nam pavlaka. Pavlaka? Kisela pavlaka. Kisela? Da. Evo je. E. 4 kašike kisele pavlake. 4 kašike? Tako je. Dobro. To se malo. To, evo, ovo se smutilo. Da stavljamo odmah unutra? Odmah, odmah. Jedan, dva, tri, četiri. Tako. Pa to ti je skoro celo. Ili su moje kašike malo veće? Ma ja odokativno sve stavljam kad kuvam. Jel da? Da. Prepravljam posle. Pitam je li slano? Nije, šta fali? Dodaj. Jel ti ćera smeta po kuhinju ako voli nešto da pipka ili ne zanima? Obavezno radi sudove i onda tako, ne znam... Idem preko sudova. Jel da? Da. Oslobodila se me sve to. Pa prosto, dete treba da bude dete, ne treba mu braniti, skloniti samo neke opasne stvari. Tako je. Ja ću sada da uzem ovaj keks. Dobro. Drobljeni keks. To suštini ne treba ni mašina, ništa, nego kako rukom zahvatite. Tako, znači da se lomi. Praktično. Praktično, nema tu šta. Evo ga. Eto ga, možemo toliko. To pretpostavljam da je Viktori zanimljivo da uzmu da lomi. Pa nije još lomila, da ti kažem. Ona bi prepojela keks. Evo ga, jel tati nam je zimica? Apsolutno. Ne vredi. Tata je taj koji dopušta sve, ja sam baba roga. To ti uvek tako. Pa da, to je tako uvek. Ja ne dam. On kaže, neka pusti je, nemoj da plače. Pa mora nekad i da plače. Ne možeš sve. Sada radimo, da. Dobro. I sada ovih 300 grama si rekla? 300 grama keksa. Stavljamo u puding. Opa, malo je pored pudinga. Domaćice manje zboje, da ti ručak ne zagori, bre. I samo promeša dok je vruće. Morate se posle mene da ribate sve ovo. Ne brini, navikli mi. Evo ga. To ti sve Nataša riba, znaš kako? Sve se cakli. A to je moja bezobrazna. Znači, to u ovu smesu ide. Dakle, dok je vruće, da bi se keks malo omekšao onako, jel? Može i u vruće, i u hladno, kako god želiš. Kako god. To mi se sviđa takav recept. Sad bi ovo trebalo malo da se ohladi. Možemo da stavimo u frižider. Dobro. Ja obično kad je hladno stavim na terasu. A, pametno. Da, to mi stegne. E, ajmo ovako. Znaš šta, ja ću da uzem ovaj. Ja ovo sve radim po kući, mislim, kao što bi kući. Tako je, naravno. Evo ti sam u šepra, užasno teška. Nema veze, držim, ja navikla sam ja. Ne sekiraj se ništa. Slavice, ne mogu da te prepoznam, moram da ti kažem. Jel da? Da. Vidiš ti šta čine godine. Tebe sam imala 23 godine, meni se čini. Jel tako? Da, 22, 23 godine, a sad imam 33. Eto, ko bi rekao? Eto, 10 godina pa. A ništa se promenila nisi. E, ali misliš da ćeš sada, pošto tada si imala recimo 22, znači tu su bila neka deca koja te nisu znala, sad su stasala, dobiti i novu publiku pored ove stare? Pa znaš kako, javljaju mi se mladi ljudi. Jel da? Da. Javljaju im se da im se dopada to što radim. Će biti spotova? Pa hoće, bit će sada. Sada sam tu, kreću emisije, kreće sve i tako da će biti noviteta, svega. Nastupi? Nastupi kreću već od 6. oktobra. O! Da, tako da spremna sam za sve. Sada je znači drugi sloj. Deo. Znači podelila si na dva dela. Prvi deo si stavila banane na pola. Banane, sada da napomenem, može bilo koje voće. Koliko je bilo ukupno banana tu, otprilike? Pa znaš šta, Anja, nekih 5. Da, dobro.
Tako je bilo. E sad ide ovaj drugi sloj. Dobro. Kolač neka ide na hlađenje nekih 15-20 minuta. Ne treba duže, samo malo da se puding stegne. Sada ćemo da umutimo ovaj slatku pavlaku. Koliko? Ima slatke pavlake? Ne znam. Čekaj, piše na receptu, sad ću da ti kažem. 200 ml slatke pavlake. To znači to... Baš, to ti je to. To je to, da. Dobro? Okej. Ćemo odmah da... Ne moraš to... Neka, ja to po navici. Ćemo da vratimo. Dobro. I tako. I znači sada pavlaku. Treba ti. Kašiku. E, stvari ne, uzet ću ovaj. Evo ga. Može? Mogu s ovim, jasno. Može. Sve može. Evo ti bude bliže. I slatka pavlaka ide na gornji sloj. Dobro, dakle, 200 ml slatke pavlake. I verujte mi, zaista ovaj kolač je za 15 minuta gotov. Pritom je kremast lep. Kremast, uopšte nije puno sladak, kažem, bilo koje voće može se stavi. Mi u kući volimo banane, postavljamo banane. To lepo kad se ohladi, danima može da stoji. Može, jel? Ma da, nema jaja, nema ništa u sebi. Pa i velike, vidi koliki je. Pa da. Ne može ga pojesti odjednom sigurno. Tako je. Dobro. I sad ponovo u frižider. I sad ide ponovo u frižider. I koliko dugo bi trebalo da stoji pre nego što može da se jede? 15 minuta. Uj, kod tebe sve 15 minuta. Da. Hopa. Izvoli. Slavičina torta sa bananama. Vidi kolač. Šta želiš može da bude? Ja želim da probam. Evo. Možemo i sa ovim desertom, što ima veze. E, to mi se dopada, tako i ja. Tako i ti, da? Pa da. Ne trošim ništa nego sve. Da se ne prlja, ko će prati posle? Potpuno se slažem. Evo vidi, super seče. Tako. Tako. Ga. Nisam da ovo toliko ekstra precizno, ali ajde, ovaj. Evo ga. Ovaj se malo raspada. Dobro, nisu ti mali. Oooo. Raspao se ovaj malo. Nema, ništa mu ne fali, raspašće se i mu želucu isto tako. Pa šta sad? Divno. Ne, nego će se složiti lepo. Da. E, bravo, moja Slavice. Još neko? Ko želi, molim vas, kolač? Ja ću mu rado doneti. Može! Hoćeš doneseš gore? Hoće. Može, slobodno sedite, imat ćete tu čast da vam donese Slavica na lice mesta da probate. Izvolite. Nema na čemu. Evo mikrofona, a imate vi već. Da probate pa da vam kažete kako je. Slavice, ovo je kolač stvoren za mene, za kuću, za decu. Stvarno? Stvarno, ja ne volim isto one teške, za orasima i tako dalje. Mislim, ima ljudi koji vole, moj muž prvi, ali ja ovo obožavam. Moja Viktorija isto obožava ovaj kolač. Lak, jednostavan. Nije to da mi kažeš samo zato što sam ja. Ne. Stvarno ne. Ja kažem kad mi se ne sviđa. Da se ljudi potrude često, pa mi se sviđa. Ali ovo je odličan. Kolač je izvrstan. Božanstveno, osvežavajući. No kakva je Slavica? Prelepa. Dođi, Slavice.